I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizodu. Kao što vidite, danas igramo na Nooblecraftu. Ljudi, ovo je faction server koji sam ja našao, nemam pojma ni ja kako, mislim drug mi je poslao IP. Samo mu se pojavio server i onda mi je on poslao IP. Znači pazite tog lika, on zna ako bude gledao ovu epizodu koju je to. Neću sada da imenujem. Da ljudi, tu imamo F našu. Znači sad sam ja jedini ovdje online, njih dva nisu, njih dva su na istu F-u. Ljudi, ja sam VIPer na server, znači tek sam danas ušao na server, ja sam dobio VIP, znači nije besplatan VIP, možda i jeste, ne znam tačno, ali bili je drop party pa su bacali rankove pa sam ja pokupio jedan rank, eto VIP rank, znači čim sam ušao na server pokupio sam ga i eto ljudi, ovaj serij je jako dobar, znači preporučujem da uđete, nije uopšte loš. Evo sad će pisati pozdravite YouTube srce. Pozdravite YouTube srce malo. Ajmo ljudi, vidimo ko će da pozdraviti YouTube, ajmo shvatiti samo. Da, niko sad neće posjetiti, fuck you man. Tu je shop, znači shop nema ove AMT-ove, ne pomela da su otpali, ali ima, ovdje su dijamanti. Tako to pišem tu na znakovima, sve šta je šta. Idemo F home, pokačujem tu i warp. Ok, ovo je moj F. Da malo pojatimo. Znači nema ništa, tek sam ovdje uzmano samo. Gdje sam ovo ja sklonio? Ok, idemo spavati. Znači vidjeli ste neku malu kuću samo napravili pod zemljom, eto tako, zemlju smo napravili. Znate, ako hoćete raidate, idite, ali ja mislim da je zabranjeno raidanje. Svim creeperi, ja mislim ne radi, ne znam. Kucate warp. Skoro će vam svi warpovi. Ajmo prvo warp, nemam pojma koji je warp. Rankovi, warp rankovi, ajmo da idemo. Obični rankovi. Komande, dobro. Legendary, da, ovdje se kupuje naravno. VIP je, ja sam imam VIP. Dobro. Imamo set home PP4. Pregista možemo. Donator, fly, nar, kit VIP. Imam ja kit VIP. Znam što sam ga već uradio, pa onda čekam novi. Ok, ovdje su reklamer, YouTube 200 pregleda po klipu. Rank ima razne, dobro, da su trebali to. Da, nikad ne dobiti. Dobro, ne se tako korim, molim nek dobijem, ali ne vrem. God je jako dobar, sve 10 PP10. Da ljudi, šta vam kažem, ja mnogo volim, dobro. Tu su ostali warp, mislim ostali ti enchant. Dobro, ajmo warp enchant. Oh my god, you fucking shitting. Moramo malo da sačkam. Ne mrdaj se. Ne mrdam se. Ok, warp enchant. Tu je spoon, dobro. Tu se enchantite, tu je nakovanje, tu zelite, tako, dobro. Idemo warp. Oh my god. Traits. Dobro, nećemo da idemo, to je ovo. Znači, tu je Regual, tu možete dobiti 2 rank, sad ne znam koji piše, samo taj dim koji može. Nemam pojma. Mutically, možete dobiti kit VP, rank donator, wow. Yes sir, možete dobiti rank VIP, rank donator. Ovo se još radite, to je moj jedan, da kažem, nećem se gledam. Idemo warp, idemo event zona. Warp, moramo malo sačkamo.
Evo, zona, dobro, to. To je drop part, tu sam ja pokupio taj. Već koji. Idemo warp. Shop sam pokazao, idemo PvP, nisam pokazao PvP, dobro. PvP je srođeno, uzet ću fly, sam da proletim. Čekaj, kako se zove? Marko, mogu da proletim, snimam za JT samo da pokažem warp PvP. Ok. Ajde, da ćemo dati. Da ćemo dati. Ne radim. Nemoj kill. Dobro, ajde, to mi je var PvP, a tu imate kuću. A znao sam da će neći. Znao sam da će napasti. A, bit ćete u klipu debilčine jedne pederske. Šta napada, to ću ja pokažem. Evo, admini, moderatori, kikujte njih, brate. Please, brate, pa snimam za YouTube, sad ću ti mamu jebati u dupe. Nemojte. Brate, hoću ja snimam za YouTube. Snimam za review server, brate, nemoj me ubijat. Ček. Fly. Čute. A nemoj je, brate, ovi će me ubiti ljudi, ne mogu. Vidimo se kada nekako izvučem se. Ok, ljudi, nekako se svi izvuku, došli sa tukcu, sa fly malo poletio, znam da toga nema ljudi, ali šta? Pokažem warp PvP. Ok, idemo spravim. Idemo warp, da imamo sledeći warp, ljudi. Znači, pobjegao sam neka, nema pojma, nije više. Znači, zatvor za bezobrazne dječake. Ajmo da imamo zatvor za bezobrazne dječake. Zatvor 10. Dobro, ovo su oni hakeri koji hakuju onda završu oko ovim ćelijama. Tako im treba voda. Kako voda? Kako voda? Ne pojma. Dobro ljudi, zove se warp. Overload. Gledajte mi Arnold, dečka. Fly. Imamo ovo, znači tu imamo sve i svašta. Ok, imamo da pokažem. Ne gledaj. Ok ljudi, ovo mi je to gdje možete da idete tako. Dalje ovdje možete gledati. Piti keseće. I se veštite. Dobro, nećemo sad to. Ovdje možemo da se isto načentamo. Idemo sa warp. Idemo znači učite se raditi u deskripciji. Znači IP u deskripciji, znači učite na šer, jako dobro šer.